Najprej bih izrazio zahvalnost svima vama koji ste se večeras odazvali mom pozivu da prisustujete otvaranju ove izložbe, kao i posebno zahvalnost koju dugujem Upravi Narodne biblioteke, posebno direktorki gospođi Nadici Kostić, ali i ostalim članovima biblioteke koji su mi najsrdačnije pružili pomoć i podršku oko organizacije ove izložbe i ustupili ovaj izlagački prostor biblioteke za večeras. U ovom poslednjem umetničkom poduhvatu nastojao sam da ostvarim vezu interkulturalni dijalog sa umetnošću dadaista, kojim dugujem brojna jezička operativna iskustva i osobenosti, bez obzira na sredstva i upotrebu novih medija kojima sam ovo izložbu. Znači su Tristan Cara i Hugo Boss, vrlo brzo se proširuju i ostalim zemljama Evrope i sveta i time zadobio internacionalni kulturni značaj. Oko ovog pokreta okupljaju se i prvi začetnici modernizma, prvi avangardni umetnici poput Hans Arpa, Maxa Ernsta, Francis Picabije, Marcel Duchampa, Kurt Schwittersa, Louis Aragona i mnogih drugih.